Poštovani gledalci, dobrodošli u još jednu emisiju na vašem omiljenom kanalu X33. Da, molimo vas na samom početku da nas zapratite i da nas lajkujete. To je apsolutno besplatno. Danas sa nama publicista, analitičar, neko koga znam da volite, bez danjeg, pogotovo na ovom kanalu, gospodin koji će nam dati definitivno odgovore na neka pitanja koja većino mene interesuju, a nadam se i vas. Danas sa vama i nama naš i vaš Igor Ivanović. Igore, dobrodošli. Dobar dan, pomoš Bog. Bog ti pomogao. Igore, vrlo čudna postizborna situacija i dalje konfuzna. Neki to zovu izbornom depresijom, neki to zovu neverovatnim izbornim izazovom. Neki su postali potpuno inertni, razočarani su, misle da se ništa ne dešava. Kao da ne shvataju da je politika kao i život sve jedan veliki proces da bi došlo do bilo kakvih promena. Međutim, vaš komentar, imali smo jedno mesec dana pred izbore, vi jedan lep intervju, vaš komentar post izborne situacije. Izvolite. Pa ako gledamo republičku listu, ajde da krenemo od republičke liste, nema potrebe da pretjerano komentarišemo, jasni su rezultati. Čak i ako je bilo nekih nepravilnosti, a verovatno da jeste, moramo da priznamo da nisu uticale na rezultat republičke liste. A s druge strane moramo da priznamo da ove izborne nepravilnosti su potpuno u skladu s duhom vremena u kome živimo, jer svi ti koji se opravdano ili ne bune na eventualne mahinacije, uglavnom se finansiraju iz kase Sjedinjenih Američkih Država, gde je izborni proces najdekadentniji i najnepošteniji trenutno među praktično na celoj planeti. Ako izuzmemo neke države u kojima se i ne glasa, naravno, i koje su feudalnog karaktera i ili one gde izbori su praktično izbori za jednog kandidata. U Sjedinjenim Američkim Državama je anahron izborni ciklus u svakom pogledu. Anahron je, jer jedan čovek ne znači jedan glas. Tamo je moguće da u masi glasova pobedite protiv kandidata, ali putem elektronskog glasanja koje se deli na 50 i nešto saveznih država, da se to pretoči u izborni poraz. Dakle, on je matematički anahron, zatim je anahron u samim metodama glasanja, da nije ujednačen u celoj državi, da svaka od tih država, odnosno saveznih američkih država, propisuje svoj način glasanja, pa zatim imate situaciju gde možete da glasate na više načina bez javnog dokumenta, kao što su ti glasovi putem pošte. Prosto možete to je potpuno neverovatno. I to je realno. I sad zamislite kada imate tu vrstu falsifikata izbora, koji su falsifikati samog izbornog procesa i dana glasanja, a zamislite kakav je tamo falsifikat medijski prostor. Dakle, koliko god da lokalne autokrate u Evropi i šire zauzimaju neravno veliki medijski prostor i ne dozvoljavaju opoziciji da ima slične uslove, šta da kažemo za Sjedinjene Američke Države, da je Trump bio isključivan sa društvenih mreža i sa svih mogućih velikih televizijskih mreža, jer se tako prosto prohtelo vlasniku i uredniku. On je procenio da Trumpov govor nije najkorektniji. To je, znači, ko je pokušao da kaže ljudi pokraden sam. Dakle, sa tom vrstom medijske cenzure, sa mesta tadašnjeg predsednika, čak ne ni kandidata, da se podsjetimo, Trump je bio predsednik, sa falsifikovanjem svih izveštaja tajnih službi, koje su mu davale lažne izveštaje i kasnije se ponosili time, i sad mi treba da kažemo da su ovde nepravilni izborni uslovi. Jesu, ali u odnosu na šta? Doćemo, više ne možemo s čime da se poredimo. Ne možemo da kažemo nepravedni su u odnosu na Francusku. Pa kako u Francuskoj je Marine Le Pen dva puta besramno zatvorena u medijima, satanizovana u medijima. To što je ona morala da preživi tog toplog zeca u ovom dugačkom vremenskom periodu, to ne da nisu fair izborni uslovi, nemam reći kako da ih nazovem. Dakle, više nemate u odnosu na šta da se pozove. Sad će kada će kažu Igor, evo ga, Igor brani nepravilni izborni proces u Srbiji. Nažalost, moram da dođemo u situaciju da kažem da je obezveđen pravilan izborni proces, da ga više nema u svetu, da nema šta više da vam bude uzor.
Pustite da sad što ćete naći neku državu u kojoj je izborni proces korektniji. Ali onda, ono što je nekad trebalo da bude svetionik, Francuska, bastion demokratije, Sjedinjene Američke Države, bastion anglosaksonske demokratije, to je danas farsa. To je danas apsolutna izborna farsa. Tamo izbori su praktično zabava za narod kao neko finale američkom fudbalu, u bejsbolu, u NBA košarci i tako dalje. E, u tom smislu je jako teško napadati neki režim koji se očigledno bavi, bar kad je već u medijskom prostoru, se sigurno bavi određenim, da tako kažem, nefer radnjama, nekorektnim radnjama, ali uveden je jedan katastrofalan standard na zapadu, to je da privatni mediji u doba izborne kampanje ima pravo da podržava koga hoće i praktično na način na koji hoće. To je isto skandalozno. Znači, dobijete od vlasti frekvenciju nacionalnu i vi dobijete neke druge beneficije i privilegije i vi onda krenete kao da je već o stranačkom glasniku da podržavate vlast. I onda vam kažu, pa to je u redu, znate, to je privatni medij. Pa onda je besmislen izborni proces. Na RTS-u, na javnom servisu i svuda u svetu u takvim medijskim kućama mora da bude apsolutno ravnopravan. Ali u privatnim mora da se dovede do odnosa 60-40 u doba kampanje, u svakom pogledu. Ako vi imate privatne medije koji su praktično pamfletarnog karaktera, koji su propagandni materijal stranaka, onda dolazite u situaciju da to postoje besmislen proces. Naravno, nije vlast ovde uzurpirala celokupan medijski prostor. Drugu polovinu su uzurpirali NATO mediji. Nazovimo ih tako. To su mediji duboke države, kao što je televizija N1, kao što je Nova S. I... Mada su mediji režima kudi kamo gledaniji nego NATO mediji. Pa gledani su oni meri u kojoj imaju više glasača, to je taj odnos, onaj ko je protiv aktualne vlasti i protiv Srpske napredne stranke, taj sigurno neće gledati režimske medije. On će se preusmeriti na ono što njega interesuje i obrnuto stoje stvari. U toj podeli, ne možete više imati, da tako kažem, demokratske medije, odnosno bilo koliko nezavisne medije, bilo koliko dostojanstvene medije. To su prosto dve krajnosti, dva pamfleta. I kada imate takvu situaciju, kada je ona svetsko-istorijski proces, onda imate problem u odnosu na šta da zamerite vlastima. A jasno je da morate zameriti, kažete, ti uslovi moraju da budu bolji, korektniji. U krajnjem slučaju, u kulturološkom smislu viši. Ali koliko god vam se čini da su režimski mediji niski, a jesu, pa vi preko puta imate podjednako niske NATO medije, podjednako ostrašćene. I u službi gore satanizacije nego što su režimski mediji. Jer ako je N1 ćerka CNN-a, a CNN se u svetu smatra najjačim, udavnim medijem globalističke duboke države, pa šta ćete gore? Trenutno. Ma jasno mi je to, nego mi je sada interesantno... Malo sam vas bunio, očekivali ste drvlje i kamenje po izbornim uslovima. Ne. Nisam to očekivao, pa zato što me uvek zanima drugačija perspektiva. Ja upravo zato volim da pričam sa vama, jer, kako ja to volim da kažem, čini mi se da ste vi par puta iskoristili taj izraz. Volim uvek da pričam sa više dimenzionalnim ljudima koji naravno iznađu više uglova gledanja na stvari. Tako, na kraju krajeva, volim da stičem svoje iskustvo, ne samo se družim sa ljudima koji misle onako, ono što se kaže jednosmerno. I sad šta mi je ovde interesantno, Igore? Ovo sada kad se rekli pamfletarni mediji, sada N1 i ovi oni, sad interesantno je da zadnjih 12 godina, i to sam skoro pogledao neku statistiku, mediji kao što su Prva, B92, Pink i Happy, zadnjih 12 godina, verovali ili ne, počinju svoj dnevnik, svoj informativno-politički program, ako ga imaju, sve ove televizije ga imaju, koje sam upravo sada naveo, sa danas je predsednik ili premijer Aleksandar Vučić uradio ovo i ono. A onda sa druge strane imate N1 i Nova S koji obično počinju sa nekom kritikom istog, naravno nikad ga ne kritikuju oko izdaje Kosova ili oko, ne znam... Saradnje s NATO paktom. Saradnje s NATO paktom. Ne. Ili sa zakonima. Nego šta je, ne znam, kako je tretirao, kako je neko iz vlasti tretirao Žarka Koraća koji je nebitan za ovaj svemir. Mislim, tako neke stvari. U pravu ste, imamo katastrofalno. Pa imamo polarizaciju. U doba polarizacije mi imamo zapravo dva ekstrema. Ta dva ekstrema se samo razlikuju malo u kulturološkoj oblandi i ni u čemu više. Ali, udarna pesnica medijska ovog režima, kada je reč o televizijama, televizija Pink, je proamerička. Njen vlasnik zastupa proameričke stavove.
I u mnogim stvarima se slaže sa N1. Dakle, mi vidimo da je to više kulturološka podela nego što je zbilja politička podela. Jer da jeste, bio bi kritikovan upravo od strane tih medija zbog poteza oko Kosova, oko tablica, oko svih ovih, oko nedovoljno jasnog odricanja od nemačko-francuskog ultimatuma i tako dalje i tako dalje. Naprotiv, oni ga u tome podržavaju. Čega kritikuju što nije ekspeditivni, što nije brže radio na štetu srpskih nacionalnih interesa. To je najčešće slična politika. Ona se samo malo kulturološki razlikuje ili pak služi kao mediji za pritisak. To se zove reketaška uloga medija u svetu. Da vas nateraju na putem pritiska na kapitulaciju. A kako, Igore, da vas pitam, tumačite sada ne od zvaničnih medija toliko, ajde N1 i Nova S možda prvih dve nedelje posle završetka izbora, ali na ovim nezavisnim medijima, nezavisnim, na medijima koji nisu, što se kaže, toliko uticeni, ali postoje, kao što je, na primjer, naš kanal i ostali YouTube kanali, moj kolega, te je sada u toku jedna nevjerojatna lavina pljuvanja Pokreta Mi glas iz naroda, koji prvo pod brojem imaju 5%, drugo tek treba da se dokažu. Treće, ispostavilo se da su sticajem okolnosti postali bitan faktor, mislim, na izbore za Beograd, politički. I sada se neverovatno ljudi koje sam ja dovodio u studiju, interesantan mi je taj njihov stav, dovodit ću ih i dalje, nije sporno, više skoncentrišu na njih nego što se recimo, i pljuju njih nego što se recimo skoncentrisali na Vučićevu izjavu od pre par dana, da on sada misli da treba recimo da se revidira dogovor i pregovor sa Rio Tintom i da on nastavi sa svojim radom i tako dalje. Znači, ne pljuju Vučića nego njih. Evo, vaše mišljenje. Pa, najčešće to možemo definišati pojmom ljudska priroda. Vi pozivate goste koji su vama verovatno atraktivni i donose vam dobru monetizaciju. Dakle, imate interes da ih zovete i oni verovatno imaju jedan jak egocentrični moment i sigurno da su u tom kontekstu u kom se gledaju ove emisije, oni profitabilni. Dakle, gledani su, imate motiv da ih zovete. Ali njihovi politički motivi nisu motivi opštosti. Njihova kritika pokreta M1, Mi glas iz naroda, N1 je sa suprotne strane, se najčešće, po mom dubokom ubeđenju, zasniva na jednoj vrsti zavisnosti. Zavisti, zbog čega se oni ne nalaze u toj poziciji, da su u ovom momentu magnet za taj deo patriotske scene, taj treći put, taj srednji put koji nije ni uz vlast, a nije ni uz ovu, da tako kažem, prozapadnu stranu, dakle nije ni levo ni desno krilo NATO pakta. Nevjerovatnim spletom okolnosti, kako je to Crnjanski nazvao, komedijan slučaj, dakle potpuno neočekivano, van sistema, van svake logike, pokret Mi glas iz naroda ne samo da je uspeo, nego je postao magnetna snaga patriotske opozicije. S druge strane, moramo da konstatujemo da su prethodne snage, koje su imale zbilja veliku šansu, a se nešto iracionalno desilo, potonule, gde je, mislim, najviše na Dveri, pa i na Zavetnike. Nada, odnosno novi DSS i POK su ipak prešli sa one strane Rubikona i oni su se priklonili potpisivanjem proglasa ovom prozapadnom krilu. Njih više ne možemo svrstati u ove izvorne patriotske stranke, oni su nešto bih nazvali žuti patrioti. Dakle, nisu isto što i Đilas, Ponoš i Aleksić, čitava ta skupina, koja je takođe unutar sebe dosta heterogena. Dakle, nije jednodimenzionalna, ali ono što bi nazvali žuti patrioti, to su ljudi koji imaju patriotski osjećaj, bili su nekada za Demokratsku stranku, ali nisu bili isto što i četisti. Novi DSS, odnosno Nada, da u buduće koristimo taj termin, je to na neki način osetio, Nada osetila
I Miloš Jovanović tu ima dobar instinkt, on je znao da u doba polarizacije nema ovaj neutralnih, morate biti s jedne strane demarkacione linije, otišao je ka NATO strankama, ka prozapadnim strankama, ali je uz ovo blaže telo. To nije radikalno prozapadno telo i nije radikalno antisrpsko telo, to je jedna vrsta, da tako kažem, patriota koji ipak su više okrenuti ka zapadnim nego ka istočnim vrednostima. Dakle, ka materijalnim nego ka ovim pravoslavnim istočnim vrednostima, oni negde više preferiraju te svakodnevne životne zapadne materijalne vrednosti i imaju neki osjećaj srpstva. I to je prosto najblaža i najbliža kategorija glasača ka demarkacionoj liniji, s njom se dodiruje, ali ipak ne prelazi na ovu, da tako kažem, istočno-patriotsku, o kojoj mi govorimo i gdje se sigurno nalazi pokret mi. I vi pozivate u goste niz ljudi koji su na neki način ljubomorni, koji su politički pismeni, koji su pokušali da se ovaj u politici ostvare, ali nisu imali sreće, to ne znači da nemaju kvalitet. Pazite, bez sreće, bez okolnosti, bez njih za faktora koji mogu da vam pomognu, ili prosto mogu da kažem bez toga da nisu imali kritičnu masu ljudi oko sebe, pa su više delovi kao individue, dakle nisu uspeli. Pokušali su da se ostvare u politici, bili su u izbornim trkama, nisu uspeli i vidi se kod njih jedna vrsta zavisti koje imaju ka pokretu mi, da ne kažem ljubomore, i tu nema opštosti. Prva stvar, ako hoćete da koliko toliko imate neke analize ozbiljne, kao i da se bavite politikom, je da lično u sebi suzbijete na najmanju moguću meru, svu moguću zavist, svu moguću sujetu, i da vaša lična osjećanja, koje mogu biti iskustveno opravdana, u tom momentu stavite u fioku i da probate sa druge pozicije, sa pozicije ovaj, ne toliko razuma, koliko mogućnosti da osetite, definišite i analizirate ono što se zove politički interes. Dakle, da sa tih pozicija donosite odluke ili pak izgovarate reči. U tom smislu, nemate prava da budete lični prema pokretu mi i da se osjećate negde uskraćeni što vi niste uspeli i što vi niste taj magnet trenutno na patriotskoj strani. Nego ga morate podržati. Teška srca, ako vam se nešto ne sviđa, a ne sviđa mi se sigurno na neke stvari, ali morate podržati. To je u ovom momentu politički pismeno, to je zanatski pismeno. Oni jesu uspeli i oni jesu u ovom momentu šansa, ali i oni imaju niz izazova, niz stvari koje moraju da rešavaju u hodu, od pokreta ka stranci, od igranja politikom do ozbiljne politike, jer često se dešava da neko ko je 20 godina bio kritičan prema drugim patriotskim strankama i često precizno locirao probleme koje tamo postoje, sada odjednom postoji opasnost da upadne u sve te zamke, zbog kojih je i rešio da uđe u politiku na kritici i na nedostacima drugih patriotskih stranaka koje su dosta istrošile, a da onda zapravo nasledi sve njihove dečije bolesti. I da na kraju, to je opasno za mi, da u jednom momentu mi kod njih lociramo veće probleme nego što smo imali kod stranaka prethodnih koje su imale snagu sa patriotske strane i koje su oni ljudi koji danas čine pokret mi, prvenstveno tih 7 osnivača, sa pravom locirali i kritikovali, dok je postoji realna opasnost da sada te iste mane, čak uvećane, čak atrofirane, pokažu u svom pokretu. E sad, to će biti veliki izazov za njih i tu će istorija praktično pred njima postaviti veliku raskrsnicu. Hoće li upasti u ovu zamku ili će na osnovu prvenstveno tuđeg iskustva uspesti da se izdignu i da je preskoče. Znate što je meni, Igore, u celoj sad ovoj vašoj analizi interesantno? Razmišljam dok ste pričali, recimo, te osobe koje kritikuju. Nemam ništa protiv da se nekom ne sviđa nekom. Da, po komu definišete mi kad kažete kritikuju? Moramo da definišemo to u jednu, dve ili tri vrste kritike. Zašto ih kritikuju? Kao oni su ovaj, kako se zove, Vučićevi ljudi, njih je sastavila BIA, kontroliše ih UDBA. UDBE, može biti samo BIA. Ba dobro, to ja kažem kolokvijalno zato što ljudi vole da kažu UDBA, OZNA i tako dalje. I sad, i sve oni znaju na pamet i sve su nam nacrtali i kad se to bude sve ispostavilo kao tačno, onda će nam svima to natrljati na nos. I sada, prvo, to mi je infantilna izjava. Niko ne zna sve. Ja sam ovde dovodio zaista
njih ubrajam i vas, vrhunski intelektualci koji su pogrešili u proceni. Meni to sasvim normalno. Ja volim čoveka analitičara i poštujem ga ako 60% njegovih procena nekih se ispostavi kao tačnih, a 40% ne. Ali onaj koji ima 90% pogrešnih procena, pa šta ima da ga zovem u emisiju? Čak je tu već o nečemu drugom, o svetonazavu, o pogledu na svet. To je pogled na svet kod kojih je sve, kod koga je sve determinisano i ništa se ne događa spontano i sve to što je determinisano, dakle što je indukovano, što je negde organizovano, se vezuje za prisustvo tajnih službi na kojima počiva naša svakodnevnica i čitav naš život. Da banalizujem stvari, ništa se ne događa bez saglasnosti tajnih policija i tajnih službi u tom pogledu na svet. Ali, da biste, to je tako prvo jedan svetonazor, tako opšti pogled, ali da biste konkretne stvari time tumačili, podrazumuje se da vi često mora da imate argumente i dokaze koji su jači od najjačih obaveštajaca. Kako vi to znate? Kako vi to dokazujete? Pa jeste li vi šef BIA? Jeste li vi šef isturenog odeljenja današnjeg ruskog, kako se zove, SBB, beše, ili pak FSB-a ili CIA? Kako možete znati toliko tajnih detalja, pikanterija, ako niste u svemu tome? I ako ne nadgledate taj proces ili ukoliko niste praktično neka vrsta supervizora svih tih političkih procesa? A znamo da niste, jer nemate tu moć. A da imate tu moć, ako je uopšte moguće imati takvu moć, vi biste čutali. Jer ta moć podrazumeva da budete vladari senke, a ne javni delatnik ili govornik za ovim mikrofonom. Ali, ako je to pogled na svet koji kaže nemoguće da se desi bilo šta van kontrole tajnih službi, pa samim tim i ovi procesi, onda je pošteno da kažete prvo, ja svet tumačim ovako, ja na stvari gledam ovako, pa onda da idemo iz opštosti putem levka, ka konkretno. Pa da onda prosto tim pogledom na svet sve dokazujemo. Znate, vi imate pravo da tvrdite bilo šta. Da imate pravo da u startu kažete ja sam radikalni ateista, ništa se ne događa van materijalnog sveta. Uzimam samo jedan grub primer. Ne postoji odvojenost duše od tela, ne postoji nikakva misao van materijalnog ili pak prenos energije van materijalnog, pa onda, pošto tako gledam na stvari, od ovoga ću probati da objasnim, argumentujem, racionalizujem sve pojave na ovom svetu. Ali je pošteno i moralna obaveza da na početku kažete sa kojih pozicija govorite. I onda znamo, vi ste čovjek koji veruje da po Freudu nije osnovni pokretač ljudske prirode seksualna aktivnost, ili po Nietzscheu volja za moć, ili po Schopenhaueru volja za život, nego osnovni pokretač ljudske prirode su tajne policije. Legitiman stav, a vi nam kažite. I onda ćemo mi da prosto u startu analiziramo da li je to tačno. A ovako kada vi izuzmete tu opštost, a kažete da nešto znate, pa dajte konkretne argumente i dokaze. Prvo moramo da raščistimo šta znači biti Vučićev čovek. Moramo da definišemo osnovne pojmove. Pa onda da mi kažete kako se postaje Vučićev čovek, pa van toga da kažete ako jeste Vučićev čovek, kako se to odražava na politički proces. I koji će biti krajnje instance tog dogovora, tog ulaska u skup Vučićevih ljudi. Ja najčešće... I da li se ostaje Vučićev čovek do kraja? Ja najčešće tvrdim da je to posledica pored lične percepcije stvari koja je egoistična, krajnje egoistična, radikalno egoistična, iz koje nema objektivnosti, i neiskustvo u real politici. U politici se sklapaju razni javni i tajni, formalni i neformalni, kratkoročni i dugoročni savezi i oni funkcionišu. Politika je umetnost mogućeg. Vi nekada da biste preživeli, evo pozicija zavetnika, šta njima sad preostaje? Da zauzmu individualno moralistički stav, kao da su individuo intelektualci, ili da pokušaju da prežive kao ketmani, prikrivajući se ponekad iza neke politike, i da, sada dolazimo na to najvažnije polje, polje permanentnog sagledavanja političkog interesa. Recimo, mogu da kažu, preći ćemo privremeno na Vučićevu stranu,
Izračunat ćemo da nam to daje šansu da preživimo, ali smo svesni da ćemo izgubiti jedan dobar deo organizacije i bit će bunta sigurno, ili pak glasača koji to neće. Ali, opet ćemo preteći, što bi rekao naš narod. U B varijanti, kada gledamo politički interes, oni mogu da računaju da kažu ovako, sigurno recimo nećemo. Izračunali smo da ćemo baciti 10 godina života, baciti praktično deo identiteta, sobstvenog itd. I onda trgujete, onda izvinite, vagate. Ima li smisla? U tome se razlikuje pitanje, odnosno pozicija od organizacije, od individualne pozicije intelektualca. Intelektualac prati uverenja, odnosno stavove. I on je često spreman i na žrtvu u ime svojih uverenja, ali i na tvrdoglavost. Da uverenja svoja suprotstavlja nekad činjenicama. I kao što je Hegel rekao, kad su mu rekli, pa gospodine, to nije činjenice, kažu suprotno, on je rekao, pa utoliko govore po činjenice. To je pravo intelektualca da veruje, kao Edmund Burke, jedan čovek sa čvrstim uverenjima čini većinu, tačka. Ali onda biva spreman i na žrtvu. Organizacija nema pravo na takav stav. Jer onog momenta kada krene da se bavi time, a politička organizacija, a nije neka ilegalna ovaj, i tako dalje organizacija, nego javna politička organizacija, ona nema prava na tu vrstu, tako kažem, čvrstine uverenja koje često idu do samoubistva. Organizacija mora da preživi da bi imala smisla. Ona ima pravo da se ovaj, često prikrija i za nekih uverenja koja ne sledi, ako proceni da je to jedni način da preživi. Da bi onda, kada preživi, kad se stabilizuje, kada se ponovo ojača, probala da se reformiše na svojim bazičnim uverenjima, koja na neki način moja malo da modifikuje, da bi ih ponovo prodala, da tako kažem, na tržištu ovaj, javnog mnjenja. Pa da onda kaže, jeste, ovo što smo uradili nije bilo potpunosti u sklanju s našim uverenjima, ali to je bio jedan način da preživimo. Sad, kada smo osvojili ponovo neke pozicije i neko parče vlasti, e sada ćemo onaj naš izvorni program koji imamo, da tako kažem zavetnički, ono u što verujemo, ono zbog čega smo se osnovali, da realizujemo. Ovo je bio način. Jer džabe vam uverenja, džabe vam tvrdoća, džabe vam moralna čvrstina, džabe vam sve ako niste u realnoj prilici da to u društvu realizujete. A realna prilika je kroz oblike vlasti. Dakle, ako vam je uverenje ćirilica zaštita i napredak, pa kako možete bez vlasti? Pa da idem po banderama da pišem ćirilična slova. Može i to, ali to nije ozbiljna politička stranka. Ali, kada uđete u vlast i uzmete Ministarstvo kulture i izgurate zakon o ćirilici po cenu bilo kojih udaraca, onda vam se sve prašta. Onda ste mogli i crnim đavolom pre toga da budete. Jer ste uradili ono zbog čega ste se osnovali. Kod intelektualca takva percepcija je nemoguća. Kod organizacije je jedina realna. I zato mnogi intelektualci upadnu u zamku permanentne razmaženosti i kritike određenih organizacija i napadanja za izdaju, za nedoslednost, za raznorazne oblike kompromisa kojima su organizacije na nesreću često prinuđene. Pričam naravno o političkim organizacijama. Ne pričam o nevladnim organizacijama koje se bavi kulturom. Ona to ne mora da radi. Ona ima percepciju pojedinca u politici. A što mi je sad tu takođe interesantno? Znate, sada recimo kritičari, evo da se vratimo konkretno, na Mi glas iz naroda, koja je jedna vrlo specifična organizacija gde vi u stvari nemate jednu osobu koja simbolizuje tu stranku. Dakle, ovde, što se tiče Zavetnika, nju simbolizuje Milica Stamenkovski. Što se tiče Dveri, nju simbolizuje Boško Obradović. Ovamo je to, ne znam, Saša Radulović, ovamo je Aleksandar Vučić, ovamo je Miloš Jovanović, tako dalje. Sad ovde imate 7 ljudi. Znate, sad šta je tu meni interesantno? Ja tvrdim, evo i čak mogu to javno da kažem, da sada kada bi, recimo, Nestorović igrom slučaja napustio Mi glas iz naroda, nije više tamo, da bi oni opet mogli da naprave izvanredan rezultat. Zato što imaju druge ljude koji su definitivno privlačni za glasače, koji imaju svoje stavove i tako dalje i tako dalje. Međutim, pa sad u kontekstu ovoga, kritičari njihovi se ponašaju kao da bi sad Mi glas iz naroda trebao da radi onako kako oni misle da treba da se radi. Pritom, evo Miloš Jovanović ste spominjali prilično. Čekaj čoveče, niko se nije setio da kaže kako je moguće da Miloš Jovanović dobio 6%, novi DSS, na krilima Koštunice, koga sam ja lično voleo, koji je odmah otišao na stranu liberaša.
To je meni bila neverovatna stvar. Niko njima, Igore, ni reč. Pazite, kad kažete niko... Od ovih koji su, recimo, kritikovali mi, to hoću da kažem. Ti koji su kritikovali mi, vi ovaj predajte preveliki značaj... Moguće. Uopšte, i ne samo njima. Poštovanje ka njima kao ličnostima. Ja samo govorim o ovom aspektu njihovih javnih izjava, ali ne negiram sve ostalo. Samo postavili ste mi konkretno pitanje, ja dajem konkretan odgovor. Predajte veliki značaj toj njihovoj percepciji, zato što je to često zamka ljudi koji se bave javnim mnjenjem, da imaju jednu vrstu, da tako kažem, kabinetskog slepila. Ono proizilazi sa ovog stola. Vi ste se razgovarali sa trojicom ili četvoricom ili dvojicom ljudi, ja sad ne znam, sa dvoje ljudi, oprostite, ili sa petoricom i tako dalje, i ovaj izvodite zaključak na osnovu praktično pet glasača ili tri glasača. Nije to percepcija javnog mnjenja. Društvene mreže često znaju da zavaraju. Nije ni internet je ipak velika stvar što je uspio da skine dobar deo medijskog mraka i cenzure i daje ljudima šansu da se informišu, ako nije glavni medij. A s druge strane, zna da vas navede i na krivi put. Treba ga ipak selektivno primenjivati i na jedan kritičan način. Nije to što vi kažete relevantno za javno mnjenje. To su ipak individualni stavovi, ali je dobro za tumačenje fenomena da umesto, ako imate slično uverenje kao mi, Glas iz naroda, umesto da im pomognete, uz jednu toleranciju koja mora da postoje, to je ipak vaša Srbija zastupljena u Narodnoj skupštini, vi sa pozicija lične suvete krećete u krstaški obračun sa njima. A ovi drugi, s kojima se diametralno suprotni, ili ste bar u značajnijem delu uverenja u suprotnosti, oni vas ne interesuju. To jeste jedan fenomen ljudske prirode, verujte mi. To je više ljudska slabost nego neka vrsta, da tako kažem, uzvišenog političkog zakona. Ali nemojte ni vi da suviše nasedate na taj fenomen te kritike, a naročito taj koji povezuje sve s tim tajnim policijskim kanalima, udbaškim kanalima. Upoznao sam ja ljudi po kojima se ništa ne događa slučajno, po kojima je cela istorija čovečanstva indukovana i po kojima jedno slučajno možete da odaberete da ćete hleb kupiti u ovom supermarketu i u onom 100 metra dalje. Ali već kad je neka krupnija stvar u pitanju, sve je negde, kako se zove, planirano u tim tajnim kuloarima. Samo da upoznam jednog toliko pametnog čoveka koji uspe ceo život da planira i da mu sve polazi za rukom. Iznad svega bih volao da vidim kako izgleda to ljudsko biće. Ono mora da ima božansku inteligenciju. Ne može običan čovek, makar bio i Albert Einstein, makar bio i Tesla. Inteligenciju i super moći. Ogromne moći. Znate, život je jedna vrlo komplikovana stvar. To je osnova konzervativne filozofije. Ljudski procesi su veoma složeni. I često ljudi, manje više, praktično uvek, čak ne ni često, ljudi nisu u stanju da shvate procese koji se događaju zbog njihove složenosti. Život je jedna vrlo kompleksna pojava, više dimenzionalna pojava. Vi jedva možete da odvojite bitno od nebitnog. To je maksimum što možete kao prosečno ljudsko biće neke nešto iznad prosečne inteligencije. Morate biti genije da zatim dalje te procese shvatite u njihovom bujanju, u njihovoj zgustutnosti, u pravu života, da se svakodnevno događa po hiljadu principa budućnosti kao principa neodređenosti, što je rekao Heisenberg. Dakle, baš zbog te složenosti, zbog straha od nemogućnosti predviđanja i razumevanja života, mnogi ljudi odu u ovu vrstu fanatizma prema tajnim službama. Moraju nekom da pripišu tu moć. Jer ne mogu da je shvate, ali nisu u stanju da je pripišu baš božanskim intervencijama. Najčešće što je diskutuju o trivialnim stvarima. Pa je pomalo i nekotovno upletati Boga u neke naše obične ovozemeljske, ljudske, prizemne stvari. A onda ako nije Bog, mora biti tajne službe. Nema trećeg. Znate, to je jedan pogled na svet koji je prosto takav. I sve se tumači kod takvog sveta tim pogledom na svet. I fudbalski transferi, ne samo politika, i ekonomske odluke, i u krajnjem slučaju svakodnevno tumače svoje sobstvene odluke i greške tako, tipa tako je moralo da bude, sudbina je odredila.
Nije ti palo na pamet da napustiš recimo pogrešnog čovjeka ili pogrešnu ženu 10 godina, a ona te recimo, ne znam, 5 puta prevarila, opankavala u javnosti, pravila te budalom u društvu i onda kažeš, pa ne, onda te pitaju, pa što nisi, pa se 2 godine si sve znao, čovječe, šta se dešava? Sve si saznao. Ali takav pogled na svet nužno isključuje sopstvenu odgovornost. To da, takav pogled na svet mora nađe alibi u nekoj većoj nedodirljivoj sili. I ta nedodirljiva sila je toliko velika da vi ne možete se suprotstaviti. I zašto biste onda menjali sebe? Uvijek je jedan deo vaše krivice kad vam se dešavaju te stvari. I nije krivica jedne dimenzije, jednog događaja, jednog datuma, nego kontinuiteta, koji vi ne vidite jer je rasparčan, usitnjen, atomiziran. I tek pojedini, kad im se dese tako neke stvari, su u stanju da shvate da je to bio jedan proces kome su i oni svakodnevno i delimično doprinjeli. I samo najhrabriji priznaju udeo svoje krivice. Mnogo je lakše okriviti drugog. Dakle, u ovom momentu je pismeno podržati pokret Mi glas iz naroda, koji je na ovoj patriotskoj strani, toj strani trećeg puta, koji nije ni za levo, ni za desno krilo NATO pakta. Naravno, ta podrška ne sme da bude apriorna i sveobuhvatna u smislu da daćemo podršku šta god da uradite. Oni moraju da shvate da se istorija poigrava s njima i da oni više nisu 7 zaokruženih i ostvarenih intelektualaca, već da su politički entitet i da stvari moraju da gledaju sa političkog stanovišta. To je ono o čemu smo u prethodnom delu ovog razgovora govorili. Da prosto moraju imati snage za samoprekoračenje. Moraju da urede svoje odnose na politički način i da počinju da pružaju politička rešenja van sopstvenih karakteristika, sopstvenog identiteta i sopstvenih slabosti. Kako bi došli do ostvarenja svojih inicijalnih ideala? Kako bi došli isključivo kao politička organizacija? Jer oni su na individualnim kvalitetima došli do nevjerovatnog uspeha neočekivanog. Prosto to su bile biografije 7 ljudi, za koje su ljudi kao tako glasali. Evo jedan tim koji nema klasičnog vođu, što je u ovom momentu u mnogim državama postaje pobjednička formula, gde je rotaciono predsjedništvo, da prosto ljudima se kaže, mi smo tim od nas petorice, trojice, desetorice, nemamo klasičnog lidera i vođu, ovo je da novi način organizacije, kolektivni junak je vođa. Kao što imate filmove, Ko to tamo peva? Ili ova diližansa, Poštanska koča, kako se zove, tu je autobus glavni junak, kolektivni. Ili diližansa je glavni junak. Nemate klasično glavnog junaka. Pošto je Ko to tamo peva proglašan, verovatno opravdan najboljim srpskim filmom svih vremena, ko je tu glavni junak, da vas pitam? Niko. Autobus. Je li tako? Dakle, moguće je u mnogim delatnostima, pa i u politici, dati rešenje tima umjesto jednog personifikovanog lidera. I da to bude podjednako efikasno. Dakle, sve što je, svaka država ili svaka zajednica koja daje rezultate, koja postiže golove, je dobra. Uopšte nije važno kako je uređena. Pa Kina je u krajnjem slučaju jednopartijska država, pa je verovatno vodeća država sveta ili deli drugo mesto u mnogim oblastima. Je li tako? Ma ne, apsolutno. Dakle, imate kraljevine koje su feudalnog tipa, gde su vladari praktično vlasnici države, pa ih poštujemo su efikasne. A imate i stranke koje su države koje su demokratske u toj formi, je li tako? Pa se raspadaju. Dakle, ne postoji formula uspeha. Uspešno je ono što daje dobre rezultate. Ovde imamo situaciju da ako timsko rukovođenje pokretom ili strankom daje rezultate, onda je to dobro rešenje, bolje od liderskog. I umesto da podržimo sada mi, ali da ih stalno opominjemo koliko su oni u ovom momentu u istorijskom smislu lično mnogo manje bitni od fenomena koji su proizveli,
da oni više nisu ti isti ljudi, nego su mnogo više od toga kao zajednica, da oni sada imaju jednu vrstu istorijske odgovornosti. Budu bi pokazali slabosti, budu bi se raspali, budu bi pokazali pukotine u svom pokretu i bi se ne budu ponašali zrelo politički, to će biti neverovatno, će se ljudi razočarati. Znate, ogromno razočarenje će biti posle niza prethodnih razočarenja. Onda dolazi jedan novi format koji se suprotstavlja prethodnoj formaciji patriotskih stranaka, u tom smislu lider tim, u smislu stranačka birokratija koja ništa drugo nije sem stranačka birokratija, a sa suprotne strane gde su mi imate ljude zaokruženih biografija, imate ljude koji imaju pre toga svoje ostvarenje i ulaze iz nekih idealističkih razloga, iz razloga viših ciljeva u politiku. Dakle, u mnogome se razlikuje od prethodnog oblika organizacije i formata patriotskih stranaka i ako na kraju dođu u istu slepu ulicu, ako udare glavom u isti zid, onda će njihova istorijska odgovornost biti veća od ovih prethodnih stranaka. Jer će, to je moralno odgovornost. Moralno, istorijska, i onda će poništiti sobstvene biografije. Toga moraju biti svesni. Hteo sam samo da se vratim na sam početak razgovora, kada ste vi rekli, eto, Vuče, vi zovete u emisiju ljude, to jest goste, koji, recimo, mogu fino da se monetizuju kada se gleda emisija. Jeste to jedan od razloga, ali on je sekundarni razlog. Verujte mi, Ivane, na reč, primarni razlog je što ja zaista hoću da dobijem neke odgovore. Kroz ovaj razgovor sa ovim ljudima. I zato što volim Srbiju najviše na svetu kao zemlju i svoj narod volim, naravno, volim apsolutno najviše od svega na svetu, svoju porodicu i neposredno okružuje, ali Srbije nema... Koje ste odgovorili teo da dobijete? Šta ste te? Kako su uspravili? Teo sam da dobijem jedno potvrdno od vas Vuče, pa to je divno. Što ste tako plemeniti. Što ste tako plemeniti. I dobar dok čovjek. Svi ostali su toliko neradoznali. Dok su samo misle na novac. A vi ste toliko radoznali. Jes, i iznad svega to radite za Srbiju, ne za sve. Da. Igore, hteo sam da kažem kako se čine sada ovi protesti. Sad će krenuti lepo vreme, oni su nešto cvrckali i mrckali i tako dalje i sad postoji nekoliko teorija koji u stvari napravio te proteste, ko maš onom zastavom. Morate da pozovete vaše sagovornike koji poznaju rad tajnih policija, pa će vam oni njih kad pitate, oni imaju jednu nišu. Svi sve znaju. Dobro, neki put se, dobro, možda nije baš on Vučićev ubačen element sa zastavom Majdan, Euromajdan, pa, nego ovaj drugi. Pazite, pismeno je da kažemo da vlast koja kontroliše državu poput napredne stranke sigurno svuda pokušava da ubacuje svoje ljude. Da. Ali problem napredne vlasti je što je ona izuzetno unutar sebe podeljena, rascepkana, više strujaška, više linijska, najčešće krvno zavađena. Dakle, to nije jedna, pošto je prevelika, preglomazna, ona mora biti unutar sebe izuzetno heterogena stranka, u kojoj imate različite ideologije, različite struje, pravce, različit cvet. Pa kako objasniti da je u toj stranci u dva mandata ministar bila Zorana Mihajlović? A da se u istoj stranci nalazi, recimo, Vladimir Đukanović. Da je bio Dragan Šormaz, je li tako? I da se nalazi, recimo, Zoran Avramović ili Kojičić. To su različiti ljudi, različiti pogledi na svet. Šta ćemo Krletu, šta ćemo Jeleni Trivan? Oni nisu članovi stranke, oni su članovi vlasti.
To je sad već jedan drugi problem, fenomen. Vesiči, da, da, to je jedan drugi fenomen. To je znači kako oni zadovoljavaju praktično taj, da tako kažem, javni mir, socijalni mir je nešto drugo, uzimanjem kadrova sa druge strane. Kupovinom dela uticajnih kadrova, ne mora da bude brutalno za novac, za privilegije, za medijski prostor i tako dalje, prosto obraćanjem pažnje, prosto davanjem pažnje tom svetu. To je već jedan fenomen tehnologije vlasti o kome treba posebno razgovarati i u kome oni imaju veliki uspeh. Oni su uspeli da kupe taj javni mir prebacivanjem mnogo drugosrbijanaca na svoju stranu u cilju njihove anestezije. I da bi posle podelili i to ovaj telo. To se vidi prosto. Nekad privilegije, nekad upravni odbori, nekad javni značaj, nekad nagrade, nekad brutalno novac, i tako, nekad projekti. Što je opet novac na kraju i tako. To je sad jedan drugi fenomen. Oko protesta ovih. Pa šta oko protesta? Ja ne protestujem. Ne, znam, ali misle će toga biti nešto da će opozicija ne. Ova... Okay. Neće biti, bit će protesta. I neki, sad kad otopuju ste. Neki od zahtjeva će biti opravdani. Uh-huh. I s druge strane, to nije neki bitan protest koji je sam pretrano samo požrtvovan. Jednom sedmično se vide, obično se vide na kraju radne nedelje, pred vikend, to je bude lepa šetnja. U jedno vreme kad prosto kao da su par sati se izduvali, druže se malo. Neki od zahtjeva su im opravdani, mora se priznati, ali to nisu pravi politički protesti. Onog momenta kad su hteli da organizuju radikalnije proteste, to se opet uradili s nekim svetom koji je, kako da kažem, prosto nedoliko je da s tim svetom se atakuje na javne institucije. Više je to bio autogol nego što je to rezultivalo nekim pozitivnim efektom. Ali razumljivo je da za neke stvari mora da se protestuje. Ima opravdanja. Problem je njihova površnost. Problem je njihova, kako da kažem, najčešće neutemeljenost u protestima. Morate da imate jasne zahteve. Ne možete tražiti ponavljanje izbora, a potpisali ste zapisnike i oni koji su brojali glasove i vaši članovi komisija. Nema primjedbi onda. Koalicija zajedno je imala opravdane zahteve za protestima zato što je imala zapisnike o pobedi koji su potpisali članovi komisije iz tadašnje vladajuće socijalističke partije Srbije ili iz opozicione radikalne stranke koja je bila srodna sa vlašću u mnogim pitanjima. To je bio korpus delikt, to je bio očigledan primer izborne pobede. A onda je krenulo prekrajanje putem gradske izborne komisije i kobajage nekih sudova neutemeljeno. I to je, zato je taj protest bio toliko jak. Po cičoj zimi, po gorim vremenskim uslovima. I zato je bio masovan. Jer je reč o krađi, očigledno. Ovde vi nemate ukradenu pobedu. Nego imate jednu situaciju gde je pata karata. Osnovni zahtev opozicije je da se ponove izbori jer su neregularni. Opravdano, recimo. Ali vi već imate spletom okolnosti indiciju ponavljanja izbora zbog toga što pokret Mi neće nikog da podrži u gradu. Pošto neće nikog, izbori se moraju ponoviti. Dakle, zahtev... Sve ako Vučić ne kupi 2% nekada. Vučić to neće uraditi po mom predviđenju, a rekli ste i sami da mnogi od nas ne mogu do kraja da predvide procese i da često analize mogu da odu u pogrešnom smeru, jer je život nepredvidiv. Jer je čovek po svom habitusu, po svojim genotipskim sposobnostima, uopšte po onome što ga čini kao biće, nije u stanju da predviđa budućnost. Tek neki od nas, jedan u milijardu, može biti prorok. To su neke moći koje su nama trenutno nejasne, ali vidimo da proroci postoje. Postoje u hrišćanstvu proroci, to je gotovo izvesno. Čak i oni koji su ateisti to vide i priznaju. Dakle, mi ne možemo predviđati budućnost, možemo samo analizirati, možemo samo pokušati da neke stvari stavimo na talon, pa da krećemo od pojedinačno ka opštem i obrnuto od opšte ka pojedinačno. Dakle, kada smo imali protest koalicije zajedno, bio opravdan. Sada imamo, da kažemo, ajde, recimo, opravdan zahtev da se ponove gradski izbori. Pa ponovit će se zbog koalicije Mi. Zašto Vučić ne bi trebao da uđe u proces, da
pribavi dva ovaj, gradska odbornika, koja je verovatno da može u nekom procesu, pa time bi Vučić sigurno nije glup. I sigurno je izuzetan profesionalac i zanatlije u politici. On zna da bi to bilo nepismeno. To bi izazvalo salve gneva. Takav potez bi jako pojačao uličnu energiju naroda i oni ljudi od kojih bi se kupila ta dva ovaj, odbornika, bi morali da budu najradikalniji u protestima da dokažu da to nije tajna igra sa Vučićem. Dakle, ako kupi dva odbornika od, recimo, pokreta Mi, ili je iz ovih... Ajde od Mi. Iz Migla, ne, ovih Srbija protiv nasilja. Pokret Mi bi onda, od pokreta koji je zagovarao sve da se desi da ne dođe do Novog Majdana, morao da bude najradikalniji na ulici. Jer bi, ako to ne učini, trajno kod glasača patriota ostao uverenje da je tu nešto smrdi, da nešto nije u redu, da su možda namerno pustili tu dvojicu, a da sad kao peru ruke. On bi morao na terenu da dokaže da nije tako. Isto, ako ne kupe od pokreta Mi, ako kupe od, recimo, POKS-a, ajde, ne od DSS-a, nego od POKS-a, ovaj drugi deo bi morao da bude najradikalniji protiv na ulici protiv ovih vlasti. Ili ako izvuku neku od ovoj cigli iz tog najvećeg opozicijenog utvrđenja koje se zove Srbija protiv nasilja, jer je, rekli smo, veoma heterogeno u sebe, tu ima ekoloških pokreta, političkih pokreta, stranaka, ima svega. Dvojicu možete kupiti, matematički. Onda biste imali još radikalniju situaciju i to im ne bi bilo pametno. Ta gradska vlast teško da bi opstala. To bi bilo nepodnošljivo. Njima je poštenije da izađu na nove izbore, zajedno sa ovaj, ostalima u novoj konfiguraciji, pa šta urade. Je nepismeno da kupe dvojicu. Pismeno je da pređe na njihovu stranu cela odbavnička grupa nekog, da tako kažem, neke od ovih lista. Dakle, ne da se iz lista izvuče. Eventualno da se podeli na nada, da pređe POKS ili da pređe novi DSS, govorim kao hipotetičko, ne kao veo političku varijantu, da se razumemo, to bi se negde razumelo i pravdalo. Donekle. Ali ako se samo dve cigle izvuku, to bi bilo loše po naprednu stranku. Onda bi i svoje nesumnjive dobre rezultate na Republici dovela po znak pitanja. Onda bi se ti protesti radikalizovali i tražili bi se novi izbori na svim nivoima. Niko onda više ne bi rekao, pošto ste ovaj, prekrojili izbornu volju građana u gradu, kupovinom dva odbornika, e onda ćemo da protestujemo samo zbog grada. Ubeđen sam da bi to onda bili protesti za celokupnu smenu vlasti. To njima ne treba. I onda se na kraju, kao najlogičniji epilog, situacija oko Beograda i ko će tu preuzeti vlast, nameće opcija da će Vučić da objedini, recimo, ponovljene izbore za Beograd u maju kada budu bili izbori za opštine. Pa ne mogu biti u maju, mogu biti u aprilu, mogu biti... Realno je da objedini, bilo bi potpuno nepragmatično i disfunkcionalno da glasate za grad u aprilu, a za Čukaricu i Zvezdaru u maju. Realno da se objedini sve to. Jesi. I realno da vlast izgubi centralne gradske opštine. To je sad sasvim realno. Bez obzira ko bude ustanovio tu vlast i ko bude bio. Ali opet može dođi u situaciju, recimo, da ima pata karte. Gde? Pa, recimo, ajde. Na nivou grada. Na nivou grada, da. Pa ništa, onda će se ponovo sesti, odlučivati šta i kako. Yes. Onda, ovaj, možda neće biti u ovom odnosu. Možda se preko... Da, ali opet ne mogu da... Šta, mi sad dobijem još više glasova. Ovi dobiju manje, ovima se malo okurni, ovi negde dobiju više, ali opet ne, mi kaže neću sa Vučićem, neću Đilasom. Ne može se ići, i opet beskonačno. Jedno... Ne, može, ne može, ali pa, jednom se da... može ići. Jednom je pismeno zanatski da se ide. Da. Da se kaže, e, onda se kaže, recimo, da ne bi dalje iscrpljivali ovaj, kako budžet, tako i energiju građana, sad već moramo da pravimo neku vrstu koalicije, da vidimo šta je sve na stolu. Jedno je da bude, ovaj, da tako kažem, široka koalicijna gradska vlast. Mogu svi da uđu. Drugo je da se prikloni jednom od ova dva carstva, pričamo iz ugla Mi, ali ovoga puta sa izuzetno restriktivnim i rigoroznim zahtevima.
ajde da o tome, mislim, meni se najviše svidjelo na njihovoj konferenciji za štampu kada su rekli, vidi, može, možemo da napravimo eventualno neku koaliciju, ali su naveli dva onako relativno ultimativna ideološka koncepta SNS-u, a to je, vidi, ti sada poništiš momentalno francusko-nemački plan i pa onda možemo sednemo da pričamo da na određeno vreme mi podržimo vas u Beogradu. Ovaj se začuto... Može i manjinski, eto, mogu manjinski. Može manjinska podrška. A Vučić je tada začuto i odmah je to nešto menju temu kao ponovljeni izbori pa, pa i krenuli protest. A eto, eto šansa za isterivanje na čistac. Recimo, tako. eto zašto grad može biti bitan. Tražite povlačenje iz Francuske i tako dalje. I evo, hoćemo da vas podržimo. Javno, ali tražimo, mi smo ušli u politiku zbog visoke politike. Ovo su zahtjeve visoke politike. Odmah da se kaže, to je moj savet, ali pokretu mi, a opet i tu jedna fabrička greška. Koji je pojedinac da savjetuje organizaciju? To je taj, koji je pojedinac da deli pamet, da sovi pamet organizaciji, entitetu zajedno? To je ta vrsta postmoderne svesti u kojoj je pojedinac iznad zajednice, jer je genijalniji od prosečnih, pametnijih članova zajednice. Ogromna zabluda. To je negativna uloga intelektualca u politici. Ja sam pametan, ja ću da stavim. Politika nije znanje. Politika je volja. Idi prijatelju na teren. Napravi u nekom Negotinu Čičevcu, napravi u nekom Belotiću kod Bogatića, napravi u nekim Tularima kod Krušumlije neku vrstu organizacije, 2-3 čoveka, prođi 10 godina u blatu i prašini Srbije, pa će onda tvoja pamet biti samo obogaćena. Nemoj da deliš savjet ex-katedra iz kruga dvojke. To je problem. Dakle, i ja nisam u situaciji da savjetujem. I ovo je jedno vrlo uslovno tumačenje. Dakle, da sam u njihovoj koži, uradio bih to. Sa odmah momentalnom ogradom da je svaka organizacija kvalitetnija, važnija i bitnija od pojedinca. Tačka. Dakle, ja bih rekao, nikakvi upravni odbori, nikakve groblja, nikakvi, tržnice, pijace, evo sve to što je profitabilno vama. Samo su zahtjevi visoke politike, eventualno možemo razgovarati o odboru za kulturu, o sekretarijatu za kulturu u gradu Beogradu. Jer on nije profitabilan, a ima veliki uticaj na srpsku nacionalnu, po srpske nacionalne interese. Ali zahtjevi su zahtjevi visoke politike. Tačka. I onda možete i imate i treću varijantu. Da kažete, kao mi, ni levo, ni desno krilo NATO pakta, pa formirajte vladu. Što se vi u gradu tako suprotstavljate jedni drugim? Pa srodni ste u mnogim. To sam ja govorio starta. Nemojte nas da čačkate, dogovorite se sami. I ovako ste, što vi kažete, jeste. Levo i desno pa krilo na ovaj ste, NATO pakt. Srodni ste, šta vam je problem? Imate Vučić, imate Đilasa, kako se zove, obojice obožavate da koketirate sa Hilom. Čekaj da ne budete na taj način sarkastični. Evo, dovoljno da kažete, u krajnjem slučaju, ne vidim prepreke. Ako je za vas grad komunalna politika, ako je za grad vas tehnička koalicija, što bi rekao Miloš Jovanović svoje vremeno, pa napravite tehničku koaliciju sa bilo kim. Pa što morate praviti tehničku koaliciju sa mi? Da pravite tehničku koaliciju, kako se zove, sa vlašću. Zašto da ne? Samo se dogovorite da stavite ovoga puta stručne kadrove. Uslovite vlast da izbaci svoje... Onda mu Igore pada dugo građeni i pažljivo građeni oreol i status AC Srbina, koga kritikuju liberaši i koga u stvari samo zato što ga liberaši kritikuju, on onda ima prostor da se pojavi, da ga ljudi percepiraju kao Srbina. Čim ga ovi kritikuju, on mora da je dobar. Ali onda pada taj mit u ovoj ublaku. Zamislite da izgube 5-6 gradskih opština. Važnih opština. Onda već ima razloga da se pravi i ta koalicija. Ima političkog razloga. Se kaže, pa volja građana, evo, od 17 beogradskih opština, recimo 6 ili 5 ili 7 je uzela mahom ta prozapadna opozicija. Znači, to je volja građana, volja dobrog dela Beograda, možda ne većinskog, ali pristojnog dela, respektabilnog dela. Ima logike da se pravi onda i takva vrsta gradske vlasti.
Zašto? Ako je to tehničko pitanje, ako će, ako prozapadna opozicija stalno u izborima govori o Beogradu kao servisu građana, evo vam prilika da sa Naprednom strankom napravite bolji servis građana, jer ste uzeli i opštine. Što ne biste mogli? Usloviti ih koje kadrove nećete. Ko su pljačkaši? Ko su ti kriminalci? Imaju i oni svoje vrlo pristojne kadrove na prednjaci. Ja sam to kao čovjek iz posla, iz svakodnevnog života znam, koje poštuju svi, uključujući i ova prozapadna opozicija. Nađite se oko zajedničkih ljudi. Sigurno da je respektabilan čovjek Šapić. Sigurno. Ima biografiju, nije čovjek korupcije i pljački, ima ideje. Eto, s njim se može graditi. Sada će da skoče na vas u komentarima, sada će da kažu, jao, sat vremena je Igor Ivanović bio fantastičan. Pa, ali, pa zašto je na kraju donekle pohvalio Aleksandra Šapića? Bolji deo Napredne stranke. Pa jeste, tako on je bolji deo, i ako trebate da pravite, kako se zove, recimo, sa Naprednom strankom neku tehničku koaliciju, to je moguće u politici, to je pismeno, to se često radi. U kraju slučaju, ako su mogli u Nemačkoj da prave tu veliku koaliciju, te dve suprotstavljene stranke na prošlim izborima, znači da je moguće napraviti onda sa boljim delom Napredne stranke. Pa sigurno da je pismenije da to radite sa nekim kadrovima koji imaju biografije i koji imaju iza sebe neko delo. Ili pravite s nekim potpuno ekspertima. Napravite onda koalicionu gradsku vladu u kojoj će iz redova odbornika biti samo ono što po zakonima mora. A sve ostalo, neka budu neutralni ljudi oko kojih se slažete. Pa moraju se složiti pokret Srbija, kako se zove, protiv nasilja, i Napredna stranka, da postoje neki ljudi koje cene i jedni i drugi i koje bi voleli da vide u zajedničkoj vlasti. Sigurno postoji takav svet u Srbiji. Pitanje je samo taktike, jer moja teorija, koja je već godinu i po dana, dve, je da je da će posle EKSPA, kada Vučić najvjerojatnije bude otišao sa vlasti, predati vlast liberašima, to je pokušati da preda vlast liberašima. Najpismenije mu je preko, najbolje mu je preko Beograda. Najbolje mu je preko Beograda, i to je najbezbolnije, i tu on ima, i tu onda liberaši imaju platformu da onda utiču na ostale institucije u državi, pa čak i na Republiku, da i tako dalje, i tako dalje. Jer naravno da Zapadu, kolektivnom Zapadu, ono što je trn u oku i ono što oni misle da nikako ne smije da se desi, to je da normalna patriotska srpska opcija bude u vlasti ili deo vlasti. Tako zvano nacionalna i demokratska u isto vreme. To je Eknačić napisao u svojoj velikoj knjizi, i tako je prilike završio knjigu Istorija Srba u novom veku. A u Istorija Srba u novom veku, izvinite, između klanja i oranja. Da, pod naslov je pripovetka, odnosno esej Ive Andrića, Dugo putovanje između kranja i oranja, govoreći o sudbini Srba na ovim prostorima. Tako je završio. Dakle, dok je god srpska nacionalna i demokratska ideja bude postojala, naši neprijatelji se neće smiriti za godine, decenije, vekove, stoleća. Od prilike, nisam citirao, parafrazirao sam tu njegovu veliku misao. I kaže, na budućnost gledam kroz tamnu zavesu. To bi trebalo da aludira na pesimizam ili optimizam? Da, okruženi smo tim svetom koji smo, na pesimizam, okruženi smo tim svetom kojim jesmo, koji se nikad neće smiriti dok ovo ne uvedi, a to ste i vi malo čas dobro primetili. Dakle, njima jedino ne odgovara srpska nacionalna i demokratska ideja. Odgovara im ili primitivna nacionalna, to je ona vrsta etnonacionalizma, ne građanskog nacionalizma, ili im odgovara ova njihova slugerenska. To smo već imali jednom kroz DOS ili pak kroz koaliciju oko Tadića. Mislim da se zvala Evropa nema alternativu, ajde sad. Ali videlo se koliko je to krhko, koliko je to u krajnjem slučaju izdajnički. Problem u Srbiji je što kad vam inteligencija insistira na demokratiji, a ne pominje nacionalno, uvek se završi na izdaji. Ishodište izdaja. Tako je. Igore, mnogo... Moram da vam kažem jednu nehvalu, veliku misao. Rekao je, kaže, najveći izdajnik sobstvenog naroda je inteligencija koju je vaspitavao okupator. Pazite koliko je to genijalno rečeno. Mi imamo sada na snazi inteligenciju koju je vaspitavao zapadni okupator.
na snazi, ali ne u snazi u kojoj moguće da budu jači od vas, mene, naši gledalaci i tako dalje. U to sam apsolutno ubeđen, ali sam takođe ubeđen da borba mora biti neprestana. Znate šta, Vuče, ja sam, pošto nadam se da smo pri kraju razgovora, tako, došao, jedno, čak, sada, ovaj... posmatram vas i pokušavajući da prosto kauzovno, konsekventnim redosledom dođem do zaključka, mislim da su ovi vaši sagovornici iz prethodnih emisija koje ste pominjali, apsolutno u pravu kada je moć ovaj, tajnih policija na delu. Ja sam prosto sad prošao kroz jedno prosvetljenje i sasvim sam siguran da vi radite za tajnu policiju. Sam potpuno ubeđen, jel ako je sve deterministo, pa i vi ste Vuči. Pa vi vidite kad dođete kući gde radite, za koga radite, čiji ste čovek, možda niste baš svesni svakog. Igore, ja to ne pričam da ne bi sada sebi ovaj, davo na pažnju, da vidim da neki to vole da rade ovaj, kada u nekom poluprivatnom ili privatnom razgovoru kažu, ba i mene su optužili da radim za neku službu. Ovaj, ali kad ste već to rekli u polušaljivom tonu, da, naravno da sam čuo ljude i da sam čuo govorkanja, ma on radi za službu. Naravno ne govore za koju službu, kome to plaća, kad su me vrbali. Ne postoji nikakav detalj, postoji ta jedna ovaj, paušalna, ovaj, kako se kaže, jedan paušalni zaključak, ali vrlo ubedljiv onako, da, kao parolsandička. Pa pazite, od svih službi, ako već morate negdje budete prisutni, budite na liturgijskoj službi. Tako je. Bar nedeljom u crkvi. Radim za službu, radim, trudim se da radim za Božju službu. Igore, hvala što ste bili gost danas kod mene. Uvek ste rado viđeni gost u našoj redakciji, ovde u našoj ovoj maloj katakombi. Naravno da ću vas pozvati ponovo, obično napravim neku pauzu mesec i po dva kada zovem vas ponovo. U svakom slučaju, želim vam puno uspeha u vašem daljem životu i radu, srećnu, uspešnu novu godinu. Vama, poštovani gledalci, želim to isto i naravno, ukoliko i dalje želite da gledate goste, kao što je, na primjer, danas bio Igor Ivanović, podržite našu redakciju, pretplatite se, lajkujte nas i čuvajte se do sledeće emisije. Ćao.